Zdravo. Zdravo. Koji ste razred? Drugi. Ti si drugi. Kako se zoveš? Dimitrije, bravo. Ti? Veliko. Koji si razred? Drugi. I ti drugi? Svi ste drugi, ti? Andrijana Veselinović, isto sam drugi. Isto si drugi razred, ti? Ivana Petrović. Sve drugi razred? Ne, ja sam prvi. Ti si prvi razred? Da. Ja isto drugi. Drugi razred, pa kamo, gde ti ranac? Kod mame? Dobro, mama, dobar dan. Imam ti lepoto? Dunja Tošić, drugi razred. Drugi razred? Ameljko. Svi idete tu u školu? Da. Da. Je vam lepo ovde? Da. A škola, gde je, to je škola? Ne. Tamo je škola. Evo još. Pa koliko vas ima u školi? Puno. Pa ima nas 37. 37 cijela škola? Pozno 30. Bravo. Nije baš 37. 38. 38. Pa ja ti kažem. Koliko imate učitelja, učiteljice? Imamo dve. Koliko se odeljenja? Dve učiteljice? Imamo odeljenje, imamo samo dva. Je lepo ovde u selu? Da. Dobro, idete u grad? Da. Ne. Ne. Slabo idete u grad. A posle četvrtog razreda? Idemo. U peti. A gde ćete, ovde ili tamo? U gradu, ovde nema peti razred. A vam se sviđa u selu, ima sve što treba? Da. Tu se igra, gde se igrate najviše? Gore. Tu igrate li fudbal? Tu večeras. Idemo gore u školu. Meni se ovde sviđa. Ovde ti se više sviđa nego u gradu, je li tako? Da, ovde ima igralište, možemo da igramo fudbal. Jeste. A mama i tata gde su? Mama i tata su mi na poslu. Gde? Mama mi radi u auto kod... Eto, a ima li neko da mama i tata rade ovamo u selu? Ne. Nema? Moj tata radi u gimnaziju. Dobra, ima li neko da... A moj tata radi u Tigr, samo vuče gume. Sam, bravo. A ima li neko da radi ovamo poljoprivredu? Ne. Nema? A vi li pomažete nekad baki, deki da nešto? Da. Šta pomažete? Ja idem uvek sa bakom i dekom u njivu. Na njivu ideš? Da. I ti ideš? Da. I šta radite na njivi? Kopamo, beremo paprike. Bravo, znači vi ćete budete poljoprivrednici. I vi ćete u grade idete. A ti jel pomažeš? Da. Bak i deke? Da. Tati, mami ne, jer oni su u gradu. A kad dolaze s poslove? U dva, tri, četiri. I tad se vidite. Moj tata dolazi u tri, ali mama mi nigde ne radi. Dobro. Znači, vi hoćete da pomažete u poljoprivredi? Da. Bravo. Ajde, čao. Čao. Čao, živjeli.